Čestitam na Sretenskom ordenu Domu vojske. Domu vojske i galeriji u okviru Doma vojske, svim zaposlenima, svima vama koji radite, koji ste radili, koji ste sve ovo stvarali. Nikola je prelepo to posložio u pogledu naziva današnje izložbe, te tri reči koje su sveto trojstvo, rekao bi, za sudbinu, istoriju, verujem i budućnost naše otadžbine. I svakako ih ne treba razdvajati. Ali ako bi ja smeo da nešto dodam, onda je to reč borba. Ona je nekada vojna, nekada ratnička, politička, društvena, uvek odbrambena, što se tiče naše države i našeg naroda. I ona je neprekidna. Kad god smo gasili taj plamen borbe, mi smo lutali u mraku neistine, laži, obmana. Mi smo gubili vezu sa nama samima. Kad god je taj plamen slobodarski, taj plamen borbe goreo, svetleo, mi smo znali gde idemo. Mi smo znali na kom smo putu. Znali smo šta nam valja činiti. I to je naša obaveza, ne samo prema našim slavnim precima, to je pre svega naša obaveza prema potomcima. Da im predamo tu baklju borbe za Srbiju i naš narod, ma gde da živi, da se nikad ne ugase. I da je njima sutra kao nama danas, a juče i Karađorđu i Milošu Obrenoviću i mnogima znanima i neznanima, koji su dali ono što su najvredniji imali u svoje živote, uvek pokazuje kuda i kako treba da ide Srbija i kuda i kako treba da ide naš narod. Mnogo sam ponosan što sam imao priliku, zahvaljujući Nikoli, da upoznam i Nebojšu. Zorana sam znao iz perioda kada smo zajednički radili na obeležavanju 100 godina prisjedinjenja Bačke, Banata, Baranje, Kraljevini Srbiji. A hvala obojici zaista na trudu, radu. Ne mislim samo u kontekstu ove izložbe, nego u smislu svega onoga što radite i što ste stvarali. Vi ste isto neotuđivi, neodvojivi deo kulture sećanja. Nikola, hvala ti na zalaganju i mislim da si uradio sa svojim timom, naravno. Ono što je predsednik Republike negde i postavio kao cilj je vezano za vraćanje obeležavanja najvažnijih datuma, pa mogu da konkretizujem i obeležavanje Sretenja. Uspeli smo svi zajedno da to ne bude samo jedna ceremonija u jednom objektu, nego da bude čitav niz događaja i verujem da smo uspeli da se ovaj bitan praznik i ne samo ovaj praznik obeležava više dana, na više mesta, sa većim brojem ljudi koji učestvuju. I to je suština tih crvenih slova u kalendaru, da se ljudi sabiraju i okupljaju, a ne da se održi jedna ili dve svečanosti reda radi. Nebojša, Zorane, zamolio bih vas ako budete mogli, naravno s pomoć svih onih koji su i ovo pomagali, da vidite da izložba obiđe i ostale krajeve Srbije, da ovo ne bude ekskluzivno pravo samo za mali broj ljudi, nego da to bude dostupno većem broju građana Republike Srbije. Nek nam se budi neka nova zora, nek dolaze neke nove generacije, neka živi Srbija u večnost. Živjeli.